kada govorimo o perfekcionizmu, vrlo često u svakodnevnom životu perfekcionizam ima neku pozitivnu konotaciju, odnosno smatramo da je perfekcionista osoba koja savršeno obavlja svoje aktivnosti, koja je vrlo efikasna, vodi račune o detaljima itd. Međutim, zapravo perfekcionizam apsolutno nije nešto što je zdravo i funkcionalno, odnosno perfekcionistička tendencija vrlo često povezana sa različitim emocionalnim problemima. Najčešće je u vezi sa perfekcionizam jedna izražena anksioznost. Zašto perfekcionizam zapravo nije zdrav i funkcionalan? Pa sve pre svega osoba koja ima perfekcionističke tendencije polazi od ideje da mora biti uspešno u svim važnim stvarima, odnosno da mora obavljati sve važne stvari savršeno, da ne bi smela da napravi grešku, da bi svaka greška bila katastrofalna i da ukoliko ne bi uspela savršeno da obavi svoje aktivnosti, da bi to značilo da je ona sama manje vredna. Znači, imamo jednu negativnu sliku o sebi kod perfekcionizma, koja onda pokušava da se kompenzuje od strane osobe kroz te perfekcionističke tendencije. I kako zapravo to na kraju izgleda? Perfekcionista najčešće svoje onda aktivnosti ne obavi dovoljno dobro iz tog razloga što je vrlo anksiozan oko toga da li će ili neće to izvesti savršeno, da li će ili neće napraviti grešku, i onda zbog te anksioznosti ne obavlja aktivnosti onako kako bi bilo poželjno. S druge strane, kod perfekcionizma se često javlja to da osoba odlaže svoje aktivnosti jer porazi od ideje da bi bilo bolje da odloži, da ne uradi nešto, nego da se suoči sa neuspehom. Znači, imamo jedan izražen strah od neuspeha takođe, koji je u vezi sa perfekcionizmom. I onda su perfekcionisti jednostavno osobe koje su vrlo sitničave, koje se opsesivno bave detaljima, koje inhibira strah od greške. Znači, jednostavno su teški i sami za sebe, a i za saradnju, što svakako da onda nije dobro. I ukoliko osoba prepozna te perfekcionističke tendencije kod sebe i vidi da je one inhibiraju u funkcionisanju, bilo bi korisno da se obrati psihoterapeutu za pomoć kako bi promenjala svoj način razmišljanja, odnosno kako bi odustala od tog apsolutističkog zahteva da mora obavljati stvari savršeno i zamenila za jedno racionalno uverenje, a to je da želi da obavlja stvari što je moguće bolje, znači dovoljno dobro. Takođe je potrebno da, znači, poradi na slici o sebi, to je da odustane od obezvređivanja povodom potencijalne greške, i kada reši te svoje probleme, onda osoba zapravo može da funkcioniše u budućnosti na jedan optimalniji način.